Na poljima gde se gaje različiti usevi, a u cilju proizvodnje hrane za ljude, ostaju značajne količine žetvenih ostataka. Oni imaju, pored visokog udela organske materije, i deo mineralnih materija, koje sadrže biogene elemente u različitim količinama. U Vojvodini na poljima godišnje ostaje preko 4 miliona žetvenih ostataka, što može biti ogroman potencijal za popravku strukture i plodnosti zemljišta. Žetveni ostaci poput slame, kukuruzovine, lišća, šećerne repe i drugo se mogu neposredno zaorati uz poštovanje određenih pravila. Predstavnici kompanije Biofor System objasnili su nam koliki je značaj žetvenih ostataka i zbog čega je važan trenutak njihove razgradnje. Nažalost, velik deo žetvenih ostataka ostane u zemljištu i mi imamo potom, što kažu, zaoravanje pa izoravanje. Dakle, šta se dešava? Ovo su žetveni ostaci koji su ostali, tu su, zaorani su. Koja je njihova funkcija ovakvog žetvenog ostatka u zemljištu? Nikakva. Može samo, mislim, ne postoji. Znači, ovo nije organska materija u zemljištu. Šta je organska materija u zemljištu? Organska materija, humus je kad se ovo pretvori u humus. E, onda je to ono što nam treba u zemljištu. Dakle, grub je uzorak, ali mislim da svako na oko vidi. Nismo, išli smo sajedno sa domaćinom, znači uzeli smo onako kako izgleda. To je realnost u ovom momentu. Pazite, ovde imamo ostatak. Jeste, ovo je od pre par godina, krcka samo tako. Neki deo je ostalo, ali ljudi, prošle godine smo imali kukuruza koliko? Imali su na toj njivi kukuruza... Nije, bilo je 13-14 tona, sad ne znam iskreno, bilo je dobar kukuruza, bilo. Pazite, ali šta je bitno, tu nije kiše bilo do februara meseca, malte ne. Pazite, 14 tona kukuruza je 14 tona organske materije koja je ušla ovde. Znači 14 tona. I ovde i ovde. 14 tona je ovde pretvoreno u najkvalitetnije organsko đubrivo. Vašeg zemljišnih ostataka i odnosno žetvenih ostataka koji se pretvorili u humus. To danas ne možemo da vidimo zato što je humus najfiniji deo zemljišta i on je mirisa zemlje. Ali šta se dešava? Ovako zemljište će uvek mnogo lakše primati i zadržavati vlagu. Jer u pitanju, pazite, 14 tona organske mase je ušlo i pretvoreno u humus i mineralne materije. Znači, pri razgradnji ovoga imate jedan deo koji će praviti humus sa bioplugom, a drugi deo će morati da se mineralizuje, to je azot, fosfor, kalijum, koji će ići da biljka može da koristi. A šta je, kaže, pa dobro, nek stoji, šta sad? Može sve to, ali šta se desi? Ako ovo stoji do proleća, ako u proleće krene tek da se razgrađuje, onda se troši azot koji je potreban biljci. Imamo nesrazmerno u kom momentu dobijamo azot. Ako u tom momentu ovo krene da se, onda imate azotnu depresiju u tom momentu kad je mlada biljka koja treba najviše azota. U ovom momentu imate azot koji je oslobođen, koji je iz žetvenih ostataka tu i biljka može da ga koristi. I zato sada postoji stepenica, postoji razlika tamo gde je rađeno bioplugom ili ne, samo bioplugom ili ne, žetveni ostaci samo zavara. Dakle, ovako je realnost na današnji dan, ali ovo je samo osnova dalje da funkcioniše i ovakvom zemljištu. Naravno da će mnogo bolja biti ishrana biljke, a to je ono koliko će hrane doći do biljke. Ne da imamo negde tamo hraniva, nego da dolazi do biljke, a preduslov za to je dobro stanje zemljišta. Znači, struktura zemljišta ili mogućnost da se zadrži i primi, zadrži vlaga, je ono što je osnova dobre ishrane. Organska materija zemljišta je ono što čuva da zemljište rađe. Siguran sam da neprijatelju kažeš šta bi da im uradiš najgore, on bi rekao, palite im žetveno ostatke. Znači, to je onako vrhunski, ajde palite im žetveno ostatke. Jer šta onda dobijaš? Dobijaš zemljište gde onda ne može hrana dođe. Drugo, znate šta znači zbijeno zemljište? Zbijeno zemljište znači da se biljka jako mnogo troši da pusti koren. I onda kaže, stagnira, nema ovoga. Ljudi, ona mora da potroši mnogo energije da bi prošla kroz zemljište koje je zbijeno, koje je tvrdo, koje nema organsku materiju. Gde se stvari ne dešavaju. I onda naravno da odmakne ovde gde stvari funkcionišu. I još jedna stvar, ovo je urađeno jedne godine. U kontinuitetu kad dobro radim, onda su efekti naravno sumir jednostavno na dobri efekti do dalje i dalje. Bioplug je mikrobiološki preparat za tretman žetvenih ostataka. Sadrži žive mikroorganizme prirodno zadužene za razgradnju organske materije.
Primenom biopluga ubrzavamo i usmeravamo procese transformacije žetvenih ostataka do formiranja humusa. Na ovaj način primena biopluga nadoknađuje nedostatak stajnjaka na našim njivama.